Ne istedi? Ne oldu direktör? Bir şey mi? Direktöre, ovi ljudi su ovde bili juče. Bravo, direktore. Vi ste tamo razgovarali, pa najprej ko će oni ili da vas pitaju ili da im vi kažete šta ste se dogovorili. Pa evo, dobro, priča malo ima, ali ja i njih da čujem i hoću ja kod teba da izađem gore da pogledamo. Vodio vas gore kod mene, ja sam prva kuća došla. Idemo da vidimo sve, ali znači samo da prvo malo popričamo da imamo šta možemo. Mi sad imamo merače protoka. Januar, februar, mart i april. Ovo celo selo je mesečno trošilo 15.000 kubnih metara vode. Sad u julu troši 30. Duplo veće potrošnje. I sad ja idem od kuće do kuće i svako kaže, ej, pa nema narod, pa nema stoka, ispade voda, duplo se više troši. I sad ja stvarno ne znam ta voda gde odlazi. Ono što sam ja posumnio je da niži delovi dole zalivaju. Kažu, nije ni to, nema bašte ili imaju pumpe. Pa nema bašte. Samo ja ti kažem. Dole govorim da dođe deo. Čekaj, neka završi. Samo jedan pojedan. Neka završi, Zoki. Neka završi, završi. Da. Znači, potrošnja je ogromna i sad ovi ljudi dole i ovi ovde na jedno 50 metara gore ili gore, zavisi koji kako su, kak imaju uglavnom vodu, kako se ide naviše, pritisak je sve slabiji i slabiji, da neki ne bi imali recimo za boljer nije dovoljno, a neki verovatno gore na kraju 20 kuće, verovatno uopšte nemaju vodu. Nema vode, posle do 12 sata, posle 12 sata njih dođe pritisak. E sad, odakle ta potrošnja? Znači, pumpe rade već 15-20 dana neprekidno, maksimalno rade. To nije dovoljno da se onaj rezervoar ni pripuni, znači non stop je potrošnja toliko da se rezervoar isprasti. Naravno, problem je da pokušamo da ga rešavamo ili da ga ublažimo. Ono što sam već pričao gore s ljudima, bila je druga grupa ljudi gore kod crkve. Ono što možda ublažimo je da eventualno cisternama sada punimo, doterujemo vodu i punimo rezervoar. Odete gore da popijete čašu vode. Ne, tu je, ne, tu je Milane. Ne, tu je. Gore u rezervoar. Govorim iz rezervoar da doterujemo cisternama, to je 10.000 litara u rezervoar, pa ćete vidjeti imate na česme i na ostalo. O tome pričam. Znači, to je jedno rešenje koje je muka iza nas, ali koje je trenutno i brzo rešenje jedino toga. Ono što je trajno rešenje, ja već smo ga na neki način pokrenuli, ali to nećemo moći da uradimo do kraja godine, to je da mi smo uradili prolaz ispod pruge, cev smo provukli i da hoćemo da do kraja godine, kad ovakve situacije ne stanu, ne stalno, samo u ovakvim situacijama, Polska, Ržanu i Tranjanu odvojimo da ne troši vodu odavde iz Krupca, a da oba rezervoara sada, jedan je rezervoar za vas, jedan je bude samo za vas. Samo za nas. Mi bi duplirali praktično količinu vode koju imate. To je trajno rešenje i sigurno rešenje. A za njega nam treba još kilometar mreže da uradimo, treba automatika, treba neke tendere da raspišemo i za to nam treba vreme. Zato vam govorim, sad ćemo da pokušamo da saniramo požar, što kažu da ublažimo probleme, a trajno rešenje do kraja godine ovo kad uradimo, čim bude ovakva situacija, dođe leto, odvojimo Trnjanu i Poljsku Ružanu kao velike potrošače i veliko selo, vi ćete praktično oba rezervara da imate na raspolaganju, pa posle trošite koliko hoćete. Ja se nadam da više u takvu situaciju ne dolazite.